dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije WhatsApp. Vodimo vas iza kulisa Amidži Show. Ali ni to nije sve, zato što ćete imati prilike da upoznate devojku čije kreacije nose naše najveće zvezde. Udobno se smestite zato što počinjemo. Darko Lazić i Zera objavili su zajedničku duetsku pesmu koja nosi naziv Prezime juče na YouTube platformi. A sada smo imali prilike da sa njima porazgovaramo kako je došlo do ovog nesvakidašnjeg spoja. Koštale su me kombinacije, procurele negde informacije. Zdravo, Darko, evo sad si nam se poželio, ti spadaju pantalone, ponovo si smršao. U mene to non stop varira, te gore, te dole. Jesi vežbao nešto, trenirao, jesi naučio da klizaš? Nisam naučio, a joj, to ste gledali sigurno, nisam, pokušao sam boj. Jedan pokušaj bio samo, ali ne. Kako se zove, nisam naučio da klizam, ali sam krenuo sad malo. Da korigujem iskreno i da treniram, pošto sam se upucio ponovo, nažalost, na 95 kila, užas. Jer nisam trenirao godinu dana i malo sam dobio na kilaži, pa hoću da se vratim na nekih, hajde kažem, 90, 80, 70. Kako smo vidjeli, Kaći, tebi je neizmjerno zanimljivo, eto, nagovarate na svašta kao i na klizanje, koje nije uspješno prošlo. Nije me Kaća nagovorila na klizanje, to me drugar Marko iz Beča nagovorio, mislim, ja znam da vozim rolere i on ga je to isto našo. Sad ja sam malo plašio zbog noge da ako padne se ne povredim, tako da malo sam pokušao, ali da ne bi đavo odnošalo pusti poljene. U svakom slučaju, Kaća, i ti uživate, to se vidi. Ja mislim po prvi put da ti imaš neki spokoj i mir i da je to onako prava ljubav. Vidimo i sa čerkicom razno razne iznenađenja ti pripremaju ujutru kad ustaneš. Da, Kaća, pogotovo sa Lorenom, one kad su zajedno, znači vidi, ne znam šta možda da me očekuje kad se probudim. Nigde su baš onako zanimljive. Prvo, na neki način baš uživam što tiče ljubavi, naravno previše, to mi je super, nego samo još malo da počnem da uživam i zbog neke druge stvari i bit će sve kad treba. Šta to nije na svom mjestu? Pa, znaš kako, uvijek imaš ljudi koji mnogo pričaju, koji mnogo izmišljaju gluposti. To me jako, vidim, nikad me to ranije nije nerviralo, ali u posljednje vrijeme toliko počne mi smeta koliko ljudi zaista onako sebi daju za pravo da mešaju prste u tuđ život, znači to me toliko nervira, toliko sam postao, kako se kaže, alergičan na te stvari. Da, Darko, reci mi, evo, premijera pesme sa Zerom, duet. Tako je. Kako je došlo do saradnje? Ej, pa, to je došlo do saradnje tako što je tim koji je sa mnom, tu Lauda tim, i gospodin Mesad Hadžić i cijela ekipa Ciriha, koji su došli u dogovor sa Zerom i pitali su me da se to meni sviđa i zaista onako nisam ni znao, Zera zna tako lepo da peva, ja znam nju kao reper, ali tako. Ja sam se oduševio kad sam čuo prvo pesmu i još više kad sam čuo kako Zera to pevala, tako da sam onako na kjeca pristao. Smatram da je jako dobar spoj, neočekivan što vidim po komentarima da niste očekivali. Mislim da će napraviti jako lepo priču ovakvu pesmu. Naš menadžer Mirsej je zapravo tu ideju, dobila sam poziv da li sebe vidim u duetu sa Darkom, ja sam rekla definitivno da i baš mi se sviđa kako je ispao projekat, jako mi je drag i zanimljivo mi je da čujem sebe u takvom nekom fazonu. Da, zaista je neočekivana saradnja, on ipak, da kažemo, peva narodnu muziku. Ti si negdje izašla iz svoje zone komfora, da kažemo, probala si nešto drugačije. Jeste, tako je, da. Malo je drugačije, ali vidim po komentarima i po reakcijama publike da se i publici sviđa, tako da mi je baš drago. Pre toga bio je duet sa De Singericom, zaista velika, onako, velika razlika žanru. Taj duet je jako dobro prošao. Jako je dobro prošao, peva se po nastupima, peva se po klubovima, što mi isto jako drago. Jeste jedan jako čudan skok od te pesme na ovu sad pesmu, ali slušaju sve ljudi, tako da, eto. Generalno, sve tvoje pesme postanu hitovi. Sad, do čega je to, da li ti znaš, kako biraš pesme inače? Pa ne znam, pošto naravno da nema pravila to što će postati. Kad bi postao neki recept za hitove, onda bi svi imali hitove.
ali opet meni neke pesme isto malo slabije prođu, pa neka malo bolje, tako da ne znam, zavisi verovatno i do vremena i do publike, nemam pojma. Da li si dalje u generaciji Z? Da. Da. Ne, ovo što se kaže, oni najbolji se ne menjaju. Da. Da. Da li očekujemo nešto novo još od tebe? Biće sad još vrlo uskoro dve solo pesme moje koje su mi jako drage. Spremila sam ih, snimaju se spotovi i da. Na kraju mi reci nešto o tvom privatnom životu, mi ništa ne znamo apsolutno. Da li ima neki dečko, nešto? Ima jedan dečko, isti već 3 godine, tako da... Aha, ali kriješ ga od očiju? Pa ne krijem ga, ali nisam generalno osoba koja to tako eksponuje, kao da kačem ja sad slike ili istorije s njim, tako da ne krijem ga, jednostavno radim onako kako smatram da treba i to. Da. Što se tiče tvojih daljih planova, što se tiče muzike, da li planiraš još neke pesme, nešto? Koncert možda neki? Svakako da, mi sada treba da idemo, ako Bog da, na turneju američku. Čekamo samo još vize, tako da posle toga ću, ako Bog da, malo na odmori. Još pesam pred letom mora i koncert, sad za koncert ne znam, ali zašto ne? Da li će možda Kaća ići s tobom na tu turneju, pošto koliko vidimo ne razdvajate se? Mislim da neće, ipak kad idem da radim, treba se radi i to je to. A ima li ljubomore? U kom smislu? Pa ti si pevač, znamo već tvoju istoriju. Ja sam pevač i od uvek. Pa Kaća sve zna. Nisam ja bio, vodoinstalator pa postao pevač, tako da ne, ima ljubomore u dozi onako. Što se tiče ljubomore u granicama normalno. Da li se konsultuješ sa njom vezano za, na primjer, spot, kakve će scene da budu? Ne, ja to prepuštam profesionalcima koji to rade dobro, tako da ne, potrebe Kaći tu da se brine za mene, a ne za spot. Hvala ti puno. Hvala i vama. Prelazimo na deo kada ćemo pogledati što su to poznate ličnosti objavile na svojim društvenim mrežama. Grupa Đogani radi punom parom i reklo bi se da su više u avionu nego kod kuće, jer nastupaju samo u dijaspori, kako u klubovima, tako i na privatnim veseljima. Poznati su po svom dobrom đuskanju, a ovde možemo vidjeti kako je Vesna svojim performansom zadivila momke koji su se rado pridružili na podijumu za igru. Kako kažu, pevačica je dovela atmosferu do usijanja. Najveća balkanska folk zvezda Svetlana Cecara-Žnatović na jednom od nastupa doživjela je malo iznenađenje. Devojčica iz publike popela se na binu i prišla pevačici. U prvi mah Ceca je nije primetila, ali kada je vidjela da stoji pored nje, oduševljeno se spustila i zagrlila i poljubila svoju malenu obožavatelju. Ovaj snimak raznežio je sve prisutne, kao i njene pratioce na Instagramu. Pevačica Teodora Džahverović uživa u Dubaju sa svojom porodicom. Tačnije sa bratom, njegovom suprugom i bebicom Doroteom koja je sada njihov centar sveta. Jako im se dopala ova destinacija, pa planiraju da kupe stan baš tamo kako bi mogli što češće da je posećuju. Teodora planira i novi album, ali pre toga, naravno, da napuni baterije sa svojim najdražim. Starija ćerka pevačice Ane Kokić proslavila je rođendan. Neverovatno, ali već je napunila 15 godina. Pevačica je podelila ove fotografije i poručila da je voli do beskonačnosti. Obe ćerkice koje Ana ima iz braka sa vaterpolistom Nikolom Rađenom su povukle na tatu, kad je visina u pitanju, i odavno su prestigle Anu. Njen brend uvrstili su u top 10 srpskih brendova. Njene kreacije nosile su Svetlana Cecara-Žnatović, Teodora Džehverović, Ana Nikolić, kao i mnoge druge poznate dame. A ko je ona i kako ostvarila toliki uspeh, pogledajte u nastavku. Zdravo, Ksenija. Reci mi koliko si ponosna na svoj rad? Hvala puno pre svega, da se zahvalim na ovim divnim rečima. Pa ponosna sam jako, ponosna sam zato što sam to sve pokrenula sama, naravno uz podršku svoje porodice, i kada vidim sad da to ima rezultata,
i koji govore o meni, kako da ne bude. Mislim, jako sam srećna. Brand se zove Una Latina, ako sam lepo akcentovala, ispravila sam me malo pre. Da, reci mi kako je došlo do tog naziva, ja sam već prokomentarisala da ti zaista izgledaš kao neka latinoamerikanka. Da, to mi često kaže, ali ja nisam. Živjela sam u Španiji, tamo sam bila na usavršavanju i jednostavno tamo su isto svi mislili da sam ja neka latino devojka. I onda su me zvali Latina, bilo im je jako neobično, Ksenija, onako nisu mogli da izgovore, lomili su jezik. I onda su me zvali Latina i ja sam samo kao igru reči dodala Una Latina kao jedna Latina. Tako da nekako mi je bilo baš ženstveno, sofisticirano, zapamtljivo i vidim da su to super prihvatili. I sad kad kažu Una Latina, to ili znaš ili ono, nisi čuo. Tako da jako sam i ponosna na to ime. Sama sam ga smislila. Koliko dugo postoji brend? Brend je nastao u toku korone. To je bio, tada sam baš startovala i to je bio baš težak period za mene, ali sam bila jako strpljiva da, i sačekala sam i znala sam da će to proći, hvala Bogu, i onda kako je taj period prošao, ja sam ono, se posvetila maksimalno i dala sve od sebe da danas to izgleda tako kako izgleda i da je prihvaćeno tako lepo, zahvaljujući eto mom tom radu i trudu i ima sigurno pa 3,5, skoro 4 godine, to je kratak period. Baš kratko. Ali uspeh je veliki, što je stvarno velika stvar. Jeste, kako ne. Mislim, ja stvarno nisam ni sanjala da će to tako da ode od tih razmera. Ali naravno, kada čovjek voli ono što radi, mislim da je samo nebo granica. Ja stvarno to mnogo volim i uživam u tome i stvarno sam posvećena. I onda, naravno, da to sve nekako dođe na svoje. U pitanju su uglavnom haljine, je li tako? Jesu, da. Za sada su uglavnom haljine, ali razmišljamo isto tako da proširimo asortiman. Sigurno ćemo ubaciti kasnije i odela i, ne znam, košulje i tako neke malo poslovne varijante, ali za sada smo bazirani na haljinama i eto. Reci mi, gde nalaziš inspiraciju i da li je, mislim, znamo da je teško u Srbiji baviti se tim modnim poslom, prosto nije lako? Pa nijedan posao nije lak, mislim da se razumemo. Ali nekako ja sam odvojk bila u tim kreativnim vodama i potičem iz porodice koja mi se bavi kreativnim radom i nekako čini mi se da me uvijek inspirišu žene. Uvek. Znači, ta jedna ideja kako jedna žena treba da izgleda kada je negde, na nekoj prilici, da li je rođendan, proslava, večera, šta god. I nekako, izvini, molim te, ali prvenstveno tako kada vidim materijal, ja odmah znam šta bi radila i tako da me to malo isto povuče. Jer ja sam za sebe šila od malena, sa mamom naravno, od nje sam to i naučila, tako da imam to već, imam dugo godine iza sebe već. Na tvojim fotografijama vidjela sam lajkove nekih poznatih ličnosti, između ostalog Teodore Džehverović. Da. Ona je nosila neke tvoje komade, je li tako? Jeste, da, ona je dolazila da kupuje kod nas i ne samo ona, dosta žena sa javne scene i drago mi je zbog toga. Mislim, ima tu puno njih, ali ja ih nekako ne razvojam, da li je poznate ili ne, meni su sve drage i posvetimo se svakom klijentu maksimalno i podjednako kao da, znaš, ne odvajem profesiju to, ali drago mi, puno njih je bilo stvarno sa javne scene, i Anastasija i Teodora i moram da pomenim Ana Nikolić, ona je prva ponela moj model i nju obožavam, tako da, ne znam, skoro sam čula da je Dita kupila, ima ih dosta, ne mogu sad da se setim. Šta je ono što ti imaš u planu? Rekla si sada su samo haljine, ali planiraš i neke druge komade. Da li možemo da očekujemo možda, ne znam, kupaće kostime? Da, možete. Da, vidi kako si mi to, kao da si znala. Da, sigurno ćemo ove godine, evo već radimo na tome, da na leto to se bude spremno. Ubacit ćemo kupaće kostime, kasnije ćemo već za zimu pripremiti odela. Nama sada, pošto smo stekli veliko poverenje od žena, one nam bukvalno traže sve da proizvodimo, tako da vidjet ćemo. Jedno po jedno. Ja ne volim, ja nikad se nisam nešto sad zaletala i radila sam sve ono step by step. Tako volim jednostavno. Imamo posla sa haljinama, po tome smo prepoznativi, ali eto, pošto oni insistiraju i traže nam, a imamo mogućnost jer ja sam skoro otvorila svoju proizvodnju. Tako da, naravno, posirat ćemo sve, ali polako. Spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Just the...
Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnjeg izdanja emisije Voca. Ako ste neki prilog propustili, možete ga pogledati na našem oficijalnom YouTube kanalu. Mi se vidimo za nešto manje od 24 časa kada vas očekuju nove priče iz života poznatih. Doviđenja!